Što misliš, koliko ova cura ovdje ima godina? Nema 31 ni 32, malo više od toga. 36. Malo manje. 34. Malo više. A pa često kritiš me 19 godina. Pa jer si rekao malo više. Pozdrav ljudi, opet smo u Beogradu, ali ovoga puta je tema malo drugačija. Zaustavit ćemo opet slučajne prolaznike, ali ćemo ih pitati koliko prethodna osoba ima godina, pa ćemo vidjeti kako će se snaći u tome i tko će pogoditi. Oni koji pogode, njih naravno očekuju vrijedne nagrade, a one koji ne, a gledajte, daćemo i njima nešto. Idemo vidjeti. Ali zapravo samo da napomenem prije nego krenem. Dakle, riječi nekada znaju biti puno opasnije nego što bismo mi to htjeli. Tako da te izazivamo da jednoj osobi po svom izboru pošalješ neku lijepu poruku. A1 Srbija za tebe ima još brojnih izazova, skini moja jedan aplikaciju i uvjeri se. Evo ovako, imamo ovdje sliku jedne poznate osobe, a ti ćeš mi reći šta misliš koliko ima godina. Može? 32. 32. Zašto misliš 32? Zato što je to Miloš Biković i znam, otprilike 31-32. Sigurna si? Otprilike. Nema 31 ni 32, malo više od toga. 36. Malo manje. 34. Malo više. 35. Je, 35. Ok, dobro, hvala ti. Ovako, pošto si pogodila uz moju pomoć, ali nema veze, pogodila jesi, bila si blizu. Slobodno si uzmi nešto iz ove kutije. Jo, hvala. Pa ništa, mislim, Božić je skoro, pa ajde, hvala. Znaš. Dobro, reci mi kakva si u pogađanju godina drugih ljudi? Pa solidno sam, pogotovo kad je neko moje godište, onda umem da procenim. Dobro, što misliš koliko ova cura ima godina? Pa, tu je negdje koji je 17-18. 18 je točan odgovor, dobro. Po čemu si to zaključao? Pa ima tu neku mladoliku facu i dobro. Ima taj i styling, onako modern. Mlađi kao. Da. U trendu je. Da. Dobro, okej. Okay. I reci mi koliko ti imaš godina? 18. Dobro, ovako, pošto si pogodila, pošto si mi dala još informacija, nešto uzmi odavde. Hvala. Ništa. Samo ćeš to uzeti? Neka, idemo opet da jedem, tako da. Dobro, dobar tek. Prvo pitanje za tebe, koliko ti imaš godina? Ćao, imam 19 godina. 19, okej. Okay. Kakva si u procjenjivanju drugih ljudi? Pa, onako. Ide nekako. Dobro, što misliš, koliko ova cura ovdje ima godina? 25. 25? Da. Otkud to? Pa ne znam, tako mi deluje. Tako ne djeluje ti mlađe malo? Ne, nema šanse. Nema šanse? Ne, nema mlađe od 25? Ma ne, nema šanse. Dobro, ima puno manje. Mislim, Svarno? Puno. Nije to velika razlika da se razumijemo. Ali ima 18 godina. 18? Da. Mlađe od tebe? Mlađe od mene. Ko bi rekao? Okej, nisi pogodila, ali sam ja sve jedno dobre volje, tako da možeš uzeti bilo šta iz ove kutije. Dobro. Može? Može, nema što šta buljit. Okej, okay, kako ti kažeš? Evo, izvoli. Hvala ti puno. Reci mi, kakav si u procjenjivanju drugih ljudi? Odnosno, u tome koliko imaju godina? Pa, to znam da godine mogu da budu baš ono triki. Aha. Ne znam, moram da vidim. Moram da rekao bi da sam prosječan. Dobro. 17. 17. Nije malo više? 19. Je, točno. Ok, a počeš da ključim na 19 godina? Pa, jer si rekao malo više. Logično. Reši. Dobro, a zašto mislim prvo da ima 17? Pa ne znam, to je samo procena na osnovu njenog fizičkog izgleda. Dobro. Tako da... Djeluje ti malo mlađe onda. Da. Ok, dobro. Pošto si pogodio, uzmi nešto iz ove kutije. Slobodno. Hvala. Ništa, uzmi slobodno više. Toga. Ne, ovo dovoljno. Dovoljno, da. Ok, hvala ti puno. Ništa. I samo još jedno pitanje, koliko ti imaš godina? 20. 20? Da. Ok, dobro, hvala ti. Evo ovako, imam za tebe jedan zadatak, znači pokazat ću ti sliku osobe, ti možeš pogoditi samo koliko ima godina. Kakva si inače u tome? Solidna, vidjet ćemo. Solidna, dobro. Sad ćemo vidjeti koliko je solidna u ovome. Evo ovako, ovaj dečko, što misliš koliko ima godina? Ima 17 godina. 17? Da, da. Po čemu si zaključala da ima 17? Pa ne znam, izgleda mlado, može da izgleda kao da ide u srednju školu ili nešto. Dobro, ne bih rekao da ima više. Pa nešto, ne znam, ne, nisam sigurna. Ima 20. 20, ok. Kako ti izgleda? Kako mi izgleda? Ja. Kao da ima 20 godina. Samo mi reci koliko ti imaš godina? Ja, 24. 24, da. Ok, hvala ti puno. Evo ovako, imam za tebe jedno pitanje prije nego ti pokažem sliku od osobe za koju ćeš pogađati godine. Kakav si inače u pogađanju godina? Pa, dobar. Dobar. Mogu reći dobar. Dobro, koliko ti imaš godina? 23. 23, ok. Sad sekundu samo, ovako. Reci mi šta misliš, koliko godina ima ova cura? 26. 26.
Zašto misliš 26? Ne znam, subjektivni osjećaj. Dobro, možda malo manje? Možda između 22 i 26. Dobro, okej, okay, blizu si, točno je 24. Dobro, okej, okay, a inače, kao okej, okay, cura ti izgleda i to? Jeste, da. Neko s kim bi ti bio? Možda, ne znam. Po fizičkom izgledu, vratno da. Okej, okay, dobro, a, evo, pošto si da priznao, barem to, i slobodno uzmi nešto odavde. E, okej, okay, hvala. Znači se pa redio, znaš. Hvala. Uzmi slobodno još nešto. E, okej. Okay. Dosta ti. Jeste. Okej, okay, hvala ti puno. I evo, to je to od ovog Vox Populija. Ono što smo vidjeli je to da su neki stvarno dobro snašli i dobro procijenili godine, dok ti drugima ipak to malo klizavi teren. Svakako nije lako procijeniti druge godine. Slatkiša tu ima još, tako da jedva čekam da se vidimo u sljedećem Voxu koji će biti još zanimljiviji.